se podržimo. I tako nam postane draži prijatelj Peter od Milana i Jovana. Da, jeste. Jeste, upravo to. To je divno priča, to smo zaista uživao sam radeći to i mogu da kažem, pošto u tom filmu Miko podjednako kači i Snusovce Šveđane i ove naše, na premijer je bilo otprilike pola-pola u sali. To se videlo drastično. Kad je nešto što kači domaće, ovi naši urle od smeha, ali je ista reakcija bila kad je kačio i nas, a kačio i nas, što je u redu.